Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, ja sam Nenad, imam me tu sa novim videom i za danas imam još jedan celebrity video koji je o poznatim ličnostima koji su iz ove generacije iz koje su bili i Jennifer Lopez i Ben Affleck, za koje sam snimao pre tipa nedelju dana i sada sam odlučio da snimim i o Brad Pittu i Jennifer Aniston, pošto mi to tražite već sigurno pola godine, mnogo više nego Jennifer Lopez i Ben Affleck, iako ovo sada nije toliko aktuelno, ja sam ipak odlučio vama to da snimim, pa vi ako vam se gleda da gledate da uživate, ako vam se ne gleda nemojte gledati, šta ja da vam radim, naći ćete neki video koji vam se gleda sigurno. Danas ću da pričam o njihovoj vezi, o njihovom braku, o njihovom reunionu nakon 20 godina, bukvalno isto kao Jennifer Lopez i Ben Affleck. Zanimljiva je priča, ja sam ušao u ovo ne znajući da je to tako zapravo zanimljivo, tako da, yes. Yeah. Ostavite like ako vam se dopadne video, prijavite se na moj kanal i također nemojte zaboraviti jednu bitnu stvar, a to je šta? To je da me zapratite na Instagramu i kada to sve odradite, mi lepo možemo da pređemo na video. Što je upravo sada, možemo pređemo na video. Ovo je jako strašno za mene da kažem, ali Jennifer Aniston i Brad Pitt su se upoznali 1994. godine. Prvi put su se tada upoznali, što je 7 godina pre nego što sam se ja rodio i potencijalno 7 do 17 godina pre nego što ste se vi svi rodili, što je jako strašno reći, ali nije aj 17, rekao bi od 7 do 13-14 godina. Ali, nije ni bitno to, uglavnom njih dvoje su se upoznali zato što su se njihovi menadžeri družili i bili su jako dobri i onda su Jennifer Aniston sa svojim menadžerom i Brad Pitt sa svojim menadžerom došli na zajedničke eventove i na večere i tako su počeli da se druže i shvatili su se onako fini, slatki da mogu da imaju neku komunikaciju. Prvi put kada smo mi saznali da su njih dvoje zapravo u vezi jeste 4 godine nakon toga u 1998. godini. Tada se desio njihov prvi oficijalan date za koji smo mi saznali, doduše tada su mediji bili skroz drugačiji, nije bilo toliko lako uhvatiti poznate ličnosti ako su izlazili već godinama ili mesecima, dok sada evo svako može da vas uslika na svakom ćošku ili bilo šta, jer tada telefoni nisu bili ovako svemogući kao što su naši telefoni danas svemogući. U svakom slučaju njihov prvi date je bio u nekom mesecu 1998. godine i nakon nekog vremena Jennifer Aniston je odlučila da prokomentariše taj njihov date u intervju koji je kao što mi danas imamo Ellen Show, tako su oni imali neke svoje šove sa jednom Dianom Sawyer i ona je sedela s njom i bila je u fazonu kao, bilo je jako čudno, ali kao sve je tako išlo lagano na toj večeri i tad sam shvatila je meni jako lepo sa njim i da je to da je to definitivno kao nešto što meni prija, što meni odgovara. Ne mora to što nam je prijatno i što je jako lagano prošla večera sa nekim odmah da znači da je ta osoba naša srodna duša, može biti samo prijatelj sa kojim nam sve ide lagano. Ali ovde nije tako bilo, oni su se tada smuvali i tada su zvanično ušli u vezu, iako su tek u 1999. godini u septembru na crvenom tepihu Emmy dodela nagrada, debiutovali njihovu vezu, kao prvi put su došli zajedno, prvi put su se poljubili u javnosti, prvi put su se držali za ruke i tada je javnost saznala da su njih dvoje zvanično u vezi. Zašto vam kažem da ja mislim da su oni i pre toga išli na dosta dejtova? Zato što samo 2 meseca nakon ovog prvog njihovog crvenog tepiha njih dvoje su odlučili da pokažu svoj verenički prsten, odnosno verili su se, otišli su na koncert benda Sting u New York i popeli su se na binu, zajedno sa pevačem su pevali i zezali se i tako uživali i u tom momentu je Jennifer Aniston debutovala svoj engagement ring i bukvalno je pokazala svima i to je moment kada je javno saznala na njih dvoje, ne samo da su ušli u vezu, već su i vereni i sada meni to nekako jako brzo da su njih dvoje, evo, smuvali su pre godinu dana i već su se verili. Ja nekako imam osjećaj kao da je to trajalo mnogo više unazad jer upoznali su ipak u 94. Verovatno je 94. do 98. bilo nešto, ali javnost to nikad nije saznala. U svakom slučaju to nije ni bitno. Njih dvoje su sada zvanično vereni. Odmah u julu sledeće godine, tačno 29. jula, što je bukvalno pola godine nakon njihove veridbe, njih dvoje su se već venčali i svadba im je bila u Malibu, u Kaliforniji, na otvorenom, iako su se nalazili u onim kao šatorima, morali sve da prekrivaju zbog paparaca i medija i jako mi je smešno što sve slike koje sam uspeo da nađem jesu slike tih bukvalno šatora, onako od gore koliko se vidi da su pokušavali mediji dronovima i svim tim da slikaju i snime njihovo venčanje, ali to venčanje nije toliko ni bilo kao ogromno, očekivali biste da na venčanjima poznatih ličnosti bude oko 1000-2000 ljudi, ako ne čak i više, dok je zapravo na njihovom venčanju bilo svega 200 ljudi, što ako ćemo onako da prebacimo na Srbiju, otprilike čak više negde bude i na našim venčanjima, ono, ja znam na mom punoletstvu je, ajde, rekao bih oko 100 ljudi bilo, tako da to je otprilike duplo moje punoletstvo
njihovo venčanje, što je stvarno jako čudno s obzirom da su hollywoodski par, da su velike ličnosti. U narednom periodu, pošto je to već bila faza kako Jennifer Aniston već dugo glumi u seriji Friends, koju ako ne znate, mislim stvarno ne znam šta da vam kažem, zašto je Friends jedna od, ne jedna, ja mislim da je čak možda i najpoznatija sitcom serija koja postoji ikada, ima toliko sezone i morali ste bar jednu epizodu ili bar isečak jedne epizode nekada pogledate i znate da u toj seriji glumi Jennifer Aniston. U isto vreme Brad Pitt radio na svojim filmovima, naravno oboje su glumci još od 90-ih, ako ne možda čak malo i ranije, ali mislim rekao bi kao da su u 90-im počeli svoje glumačke karijere. Pošto je Friends išao već nekoliko sezona, u 2001. godini je Brad Pitt odlučio da se pridruži ekipi Jennifer Aniston i svih njenih prijatelja koji su radili zajedno na toj seriji i pojavio se kao surprise guest u jednoj epizodi gde je njegov lik zapravo bio lik koji je jako mrzeo Rachel, što je Jennifer Aniston njen lik, odnosno osoba koju je ona glumila, i on je bio jedan od glavnih osnivača I Hate Rachel Club, što je jako ironično i jako smešno zapravo, kao mislim sitcom serije, tako da je očekivano da će bude smešno i da će se napravi neka parodija i na njihov stvarni privatan život. Tako da da, uglavnom njegova uloga koju ima u toj jednoj epizodi što je bio je bila uloga da mrzi svoju ženu iz stvarnog života. U periodu narednih godina su krenuli crveni tepisi kako se oni stalno pojavljuju zajedno, ali neću vam sad pričati, bili su ovde, zato što to stvarno nikog ne zanima. Sad ću da pređem na malo bitniji detalj, a to je poslednji njen film na kom je on nju onako baš ispratio na crvenom tepihu, uglavnom Along Came Polly se zove film, u 2004. godini, i to je bilo otprilike godinu dana pre nego što su se njih dvoje razveli. Zašto su se razveli, šta se tačno dešavalo? Ovako, Jennifer Aniston je radila intervju, bla bla, i ona je pričala dosta o njemu. E sada, imam jedan deo koji sam izdvojio, koji želim da vam kažem šta je ona u 2004. godini rekla za W Magazine o njemu. Da li je on ljubav mog života? To čak nekad i mene zanima, da li je bilo ko uopšte ljubav mog života. Mislim kao, ja nemam pojma. Nikada nisam bila osoba koja će da dođe i da kaže kao, ej, on je ljubav mog života, on je sigurno ta velika ljubav koja će se desiti meni. I ja znam da smo mi jako specijalni, pogotovo u celom ovom haosu, u ovom nenormalnom, fenomenalnom, savršenom biznisu u kom se mi nalazimo. Jako je lepo imati nekog za koga ćeš da budeš povezan i nekog ko te poznaje, ko te stvarno poznaje. Sugerisat će na to da ona smatra da njih dvoje imaju nešto jako specijalno, ali ne zna da li je to ta njena prava ljubav. I sad smo saznali da očigledno nije njena prava ljubav, zato što par meseci nakon toga, kako je Brad Pitt počeo da snima film Mr. and Mrs. Smith sa Angelinom Jolie i počeo je dosta vremena da provodi sa njom, i Angelina Jolie je njega opisala kao jako bliskog prijatelja sa kojim ona obožava da radi i svaki put se raduje kad treba da ide na posao. Ponekad čak osjeća da postoji nešto mnogo više od partnerstva i prijateljstva između njih dvoje. I naravno su mediji počeli da nagađaju da su Brad Pitt i Angelina Jolie imali nešto, da je on prevario Jennifer Aniston sa Angelinom Jolie, ali to nikada nije potvrđeno. Ali činjenica je da u momentu kada su njih dvoje počeli da se spajaju, Jennifer Aniston i Brad Pitt su počeli da se odvajaju, i tada je negde sredinom 2004. godine Jennifer Aniston podnela zahtev za razvod i 2005. godine su se njih dvoje zvanično razveli, ali na jako lepu notu su završili i oboje su prokomentarisali kako im se brak faktički završio toliko lepo koliko im je lepo i počeo. U nekom intervju kasnije, pošto su ljudi nju dosta napadali kako se njihov brak završio zato što ona ne želi da ima decu i kako neće s njim decu, i onda je ona malo ispizdela i bila je u fazonu kao, ja sam za njega bila spremna kao da mi imamo decu, ja sam bila ona osoba koja je u fazonu, ja treba da radim, da radit ću, ali u isto vreme ću da imam i decu i to može meni da ide zajedno, zašto želim da stvaram porodicu, želim da imam naravno nešto svoje. I takođe je bila u fazonu kada on završi snimanje Mr. and Mrs. Smith i bude krenuo na snimanje filma Ocean's 12, ja sam spremna da počnem ceo život sa njim, da ga pratim na svim snimanjima i da idem tamo gde on ide, ali to se nikada nije desilo zato što je došlo do tog razvoda, ali vidimo da kao jedan od razloga zašto su oni potencijalno razveli definitivno nije to što ona ne želi da ima decu. Naravno, svi znamo da je Brad Pitt bio u braku sa Angelinom Jolie i oni su se dosta dugo muvali i bili su onako zajedno dugo da nisu ni bili u braku, usvojili su toliko dece, pa šta oni imaju, ja mislim da imaju tipa 7 dece, nisam siguran,
ali znam da imaju jako puno i da su vodili lep zajednički život, onoliko koliko mi znamo, ali i njihov brak se završio u 2016. godini. Takođe, umeđu vremenu, između 2005. godine i 2021. godine i Jennifer Aniston se udala. Ona se udala za Justina, ne znam kako mu se izgovara prezime, ali u pitanju je isto glumac, sa kim je bila par godina, ali se i ona razvela. I sada kada je došla otprilike, hoću da kažem sad, 2019. godina, Jennifer Aniston, to je bio njen 50. rođendan, da li možete verujete da ta žena ima 50 godina? Stvarno. Bio je njen 50. rođendan i Brad Pitt je bio jedan od gostiju. I sada to je jako čudno bilo za sve ljude, zato što njih dvoje u prethodnom periodu nisu imali neku komunikaciju i niko nije znao se njih dvoje druže. Takođe, u 2011. godini se desio jedan ispad da je Brad Pitt komentarisao svoj život i uporedio ga je sa njihovim brakom i rekao je bio u fazonu kao, od uvek sam tražio neke kao interesantne filmove na kojima mogu da radim zato što moj život nikada nije bio interesantan. Isto kao što i moj brak. Pokušavao sam da pronađem to nešto u braku što zapravo uopšte nije postojalo. I naravno kada je on to izjavio, ljudi su to razumeli na taj način da je njemu zapravo bio loš brak, da je njihov brak bio sranje, da je bilo dosadno i onda se on samo bukvalno par dana kasnije izvinio i bio u fazonu kao to je skroz pogrešno ispalo od onog što je trebalo ispadne, jer njihov brak zapravo bio prelep i da je ona predivna jedna osoba i jako lovely žena koja postoji na ovom svetu. I izvinjava se njoj ako je nju povredila zašto nije žela da ispadne kao da je ona dosadna ili da je njihov brak bio jako dosadan period njegovog života. Posle toga je njihova prva zajednička slika, nakon 15 godina nastala na Screen Actors Guild Awards, koji je bio u 2020. godini i tada su ljudi naravno počeli njih automatski opet da šipuju, zašto svi znamo da su ranije bili u braku i kao sad su se nakon 15 godina opet spojili, što znači ništa drugo osim da je to sudbina, isto kao za Jennifer Lopez i za Ben Afflecka, jer nema šta drugo da bude u ovoj situaciji. I prošle godine, dok je trajao karantin za 1. april, pošto znate je 1. april kao April Fool's Day, da se svi sprdaju, mediji su se tako sprdali da su izbacili fake vesti za njihovo venčanje, da se opet venčavaju i da je čak na listi venčanja njen bivši muž, bukvalno kao od jednih osoba koji će dolaziti i cijel svet se uspalio, svi su se uspalili, to zato što kao to je jedna od vesti koja ne možeš kao portal neki koji je tako bitan, iako jeste dan sprdnje, bukvalno, 1. april ili da uradiš, ali oni su odlučili to da uradi i tad je nastao jako veliki haos, naravno to je sve demantovano, nije došlo do toga. I u toku 2020. godine Brad Pitt se smuvao sa Nicole Poturalski, mislim da je ta devojka neki model, ali oni su samo nakon nekoliko nedelja raskinuli i sada su krenule varnice između njega i Jennifer Aniston već poslednjih godinu dana, zato što su par puta išli zajedno na večere, zato što ih svi opisuju kao jako flirty, jako da postoji nešto specijalno između njih dvoje, što ne može tek tako da nestane i da se s razlogom dešava sve što se dešava, jer su se s razlogom susreli. Ne znamo mi još da li su se njih dvoje oficijalno opet smuvali, da li će sada opet da uđu u brak ili šta će da se dešava, ali ja iskreno mislim da ako je to suđeno da se desi, to će se definitivno desiti, jer takve dve srodne duše koje se nakon 15 godina ponovo sretnu i ponovo spoje, nakon što su oboje prošli brak, ista situacija kao što kažem sa Jennifer Lopez i Ben Affleckom, oboje su bili u braku i sad su opet zajedno, mislim da će opet doći i do, kako im je Brad i Jennifer Branifer ili Jenny Brad. Jenny Red, ne znam koji im je ship name, ali ja bi iskreno voleo da vidim njih dvoje zajedno, zato što su mi oboje jako simpatični i oboje idu jako zajedno, onako oboje plavušani i taj fizički izgled, ja kažem, i talenat takođe, pošto su oboje jako talentovani glumci. Više vidim Brad Pitta sa njom nego sa Angelinom Jolie. Zašto? Zato što mi je Angelina Jolie nekako previše hladna za njega, dok mi on deluje mnogo kao toplije, isto kao i Jennifer Aniston koja je uvek tako sva nasmejana i vesela. Da li su oni stvarno tako u privatnom životu ili šta, ja nemam blage veze, ali kada ih pogledam ovako koliko ja mogu da vidim, ja bih više voleo da vidim njih dvoje kao zajedno, par da završi. Ako se to desi, saznaćete gde je, na mom kanalu ili na mom Instagramu. To je bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao. Ako jeste, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Pišite mi ispod šta mislite o njima dvoma kao par, da li vam se jako sviđa, da li želite da budu zajedno i da li smatrate da je to sudbina šta se dešava i da li se vama nekad desila tako neka sudbina. Takođe pogledajte najnoviji video na mom kanalu, ovdje imate playlistu sa ostalim celebrity videima, dramama, serijama, filmovima, jako zanimljivo, znači kad uđete tu nećete izaći narednih 5 sati bukvalno iz te playliste, tako da mi se vidimo vrlo brzo u sledećem videu. Ćao se!